Gospodine predsjedniče, zakazali ste za sredu sednicu parlamenta. Sednica je značajna, na dnevnom redu je budžet. Međutim, ovoj sednici prethodili su događaji koje bih volela da prokomentarišete. Pa ja šta mogu da kažem oko tih prethodnih događaja, to je bio jedan zahtev jedne grupe odbornika koja je želela da navodno, po znacima navoda, razgovara o situaciji u 1. maju i znamo svi da to nije tema 1. maj, da je to jedna politička situacija i neka vrsta borbe, daj što daš, uzmi što možeš i tako dalje. Niko od njih u ovom trenutku nije razmišljao ni o budžetu, ni o 1. maju, već samo u pitanju vlasti, odnosno stolica i svega onoga šta su oni zamislili. Ako je to potrebno našem gradu, ja što kaže narod, skidam kapu. Međutim, to nije rešenje za ovaj grad, rešenje je za ovaj grad da se radi, da se gradi, da se stvara, a imamo i u sredu, to je 17. usvajanje budžeta, što je za jednu godinu najveća stvar za opštinu, i ja šta mogu da kažem oko tog samog budžeta. Prvo da je u 2014. godini taj budžet treba ga napuniti, tako, za svaku godinu. To je pod broj 1. I da je on do sada punjen u dobrom stanju, 96-7%, što je, može se reći, čak i izvanredno. I nadamo se da od nove godine da će to tako da i ostane. I predlog budžeta za realizaciju za 2015. godinu, odnosno program toga budžeta. Jer sad se budžet radi na bazi programa za svaku godinu. Mislim da smo mi to dosta dobro uradili za 2014. godinu, jer mi to već otprilike dve godine radimo. Mnoge opštine sad tek počinju da rade na tome, ali mi već dve godine ili možda i više od dve godine radimo na tom programskom budžetu i tu je vrlo bitno da se to dobro isprogramira. Kad se postave stvari onako kako treba i budu realne, onda je i lakše funkcionisati u toku same godine. Budžet je i razvojni i socijalni, moram da kažem, jer mi na bazi 2014. godine predviđena sredstva za socijalni deo ostalo su ista, što je za razliku od Republike Srbije dosta toga skinuto. Zatim, za poljoprivredu sredstva koja su predviđena u 2014. godini ostalo su i predviđena isto za 2015. godinu sa nekim blagim rastom, za razliku od Republike Srbije, gde je ne znam koliko milijardi skinuto u tome delu. Znači, mi nismo želeli da idemo u tom pravcu, nego maksimalno, možda sa nekih drugih pozicija, smo smanjivali i štedili, a baš tu gde je najosjetljivije i najpotrebnije, tu smo gledali da ostane isto ili nešto blago da povećamo. Tako da imamo situaciju da je on i razvojan, i socijalan, i infrastrukture koje ste spomenuli malo pre u vašim pitanjima, jeste da ćemo i dalje nastaviti sa svim onim radovima koje smo radili do sada. Već smo čuli da je most drugi ring ugovoren i da su već uvedeni radovi, izvođači i tako dalje. Verovatno će biti tu još dosta tih ulica, ali to je o tom potom kad se budu usvajali planovi, odnosno tih javnih preduzeća, ustanova, pa ćemo onda da vidimo koliko, mi imamo sad u budžetu masu sredstava, pa kažemo za poljoprivredu, primjer, radi je 42 miliona, za ovo je ovoliko, za ono je ovoliko, ali kasnije ti idu planovi gde se to razvrstava, pa kažu u okviru poljoprivrede, navodim kao primjer, ide za kupovinu kvalitetnih krava toliko, za mehanizaciju toliko, za sadnice toliko, tako dalje, tako dalje. Znači, to je u programima koji ćemo usvajati tamo negde 26. nakon usvajanja budžeta, jer će biti sve usaglašeno sa samim budžetom. Tako da smatram da ovaj budžet, mi sad o kome govorimo, je i, ponovo ponavljam, i razvojan i ujedno i štedljiv. Jer mora da kažemo da smo, mi bi trebali da imamo negde realno da je ostalo kao i 2013. 12. godine, gde je budžet bio daleko veći, negde 200 miliona dinara, ali tu su nam uskraćene mnoge stvari zakonom, što smo imali, to nam je uskraćeno, tako da po meni negde oko 200 miliona je taj budžet realno manji u odnosu na 2012. i 2013. godine.
Da li to znači ovo sada što smo rekli da je budžet i socijalni i infrastrukturni, da li su to te karakteristike koje izdvajate vezane za budžet? Pa sve je karakteristično za jedan budžet. Mi recimo ulazimo u narednu godinu sa negde 300 miliona u plusu budžeta, znači ostvarenje u 2014. realizacije u 2014. godini i prenosimo sredstva negde u 300 miliona dinara u plusu. To ne znači da smo mi to nešto nismo realizovali ili nešto nismo finansirali. Sve je ispunjeno do maksima, ono što je u programu budžeta bilo, ali tu je sad ima deo obezbedjenih sredstava za most drugi ring, znači onaj pripadajući deo koji opština finansira i tu iz programa KFE koje smo kao garanti za vodovod i za toplanu, znači moramo imati sredstva koja se obezbeđuju da bi bili sigurni da ako oni slučajno podbace, da kažem tako, jednostavno da opština garantuje za njih. Ali nadam se da toga da neće doći, tako da ćemo kasnije u rebalansima, ako to bude potrebno, mnogo toga promeniti. E sada, iako je godina koja sledi okarakterisana kao godina racionalizacije, godina štednje, smanjenja zarada, budžet je ambiciozan i sadrži i nastavak investicija. Pa normalno je to, treba sagledavati, jer da li treba da se zatvorimo, da li ono sve što smo uradili, treba da ostanemo na tome? Sigurno ne. Treba napredovati onoliko koliko je to moguće. Tamo gde je moguće, treba maksimalno gurati to još više što je moguće. Ja bih recimo na sve apelovao da sve oni koji su u bilo kakvoj situaciji, pa i na poziciju i na opoziciju, da se potrudi svaki iz svojih mogućnosti, da li to iz okvira ministarstava, to je recimo, imamo načelnika okruga koji je u situaciji da objedini to sve, da pomogne i tako dalje, ako on u toj situaciji da maksimalno još neke sredstava omogućimo da dođe u opštinu Pirot i isto tako iz prekograničnih saradnje raznih drugih projekata, odnosno fondova evropskih i tako. Znači, gde je god to moguće da nešto privučemo, da uradimo tako da bi na kraju kad to sve saberemo kao investicioni dinar koji bi došao u nekom periodu, bio daleko veći nego od ovoga što smo mi sad tu predvideli samim budžetom. Najlakše je iz budžeta, iz sigurnih sredstava nešto odraditi. Znači imamo primjer radi 100 miliona dinara i sad u okviru tih 100 miliona dinara tu ćemo uraditi nešto. A ja kažem daj da imamo 200. Ostvarujemo 100, daj da ostvarimo još 100 iz drugih oblika prihoda, pa da onda kažemo, e, sad smo uradili ovo, sad smo uradili ovo, znači da doprinesemo što više moguće u ovome našem gradu. Na samom kraju, gospodine Popoviću, vi s obzirom na vaše iskustvo koje imate, šta očekujete od sednice koja sledi? Pa šta mogu da očekujem? Očekujem da će biti jedna rasprava oko samog budžeta, jer uvek svi će da komentarišu kako potrošiti budžet. Evo, bit ćete svedoci, verovatno, na samoj sednici. Svi komentari koji budu, bit će kako trošiti budžet. Niko neće da spominje kako doprineti budžetu da se popuni što više. Znači, to niko ne spominje. Obično, kažem, ta potrošnja, da li bi neko trošio ovde pare, da li bi neko trošio onde pare, ja kažem, najlakše trošiti. Ali treba i doprineti. Prema tome, po meni, trebali bi svi da uđu u komentar kako više stvoriti budžete, kako više doprineti sredstava, nego kako da ih potrošimo. Potrošnja je najlakša. To, ako sad kažemo, trošit ćemo nemilice ima da trošimo, to je sasvim u redu, ali treba pametno raditi.